Ćao, ja sam Istok Palović i držat ću vam kurs Osnove digitalnog marketinga. Na ovom kursu hoću da vas naučim kako to razmišljamo mi digitalni marketari. Kako mi navedemo ljude koji se nalaze ovde u ovom telefonu da nešto kupe. Jer, vidite, ljudi koji nisu u ovom našem poslu, oni misle da mi postavljamo nekakve reklame na internet i da je to digitalni marketing. Ali nije. Jer evo, vi mi recite. Kad ste poslednji put nešto kupili tako što vam je skočila reklama na internetu? Znači ono, vidiš reklamu, klikneš i kupiš. To se dešava jako retko, ali tako? To je zato što na digitalnim medijima postoji mnogo drugih načina kako vi donosite odluku da nešto kupite. I to je jako često potpuno nevidljivo. Naprimer, vi uzmete telefon nešto da istražujete, gledate koju veš mašinu da kupite ili kod kog zubara da odete. I na kraju donesete odluku i vi mislite da ste tu odluku doneli sami, da na vas nije uticala nikakva reklama. Ali sve je to isplanirano. Takve planove prave ovakvi ljudi kao što sam ja. Ja sam taj koji isplanira da ćete vi prvo da otvorite recimo neki blog gde neko priča o tom proizvodu. Pa ćete onda videti i svajpovati nekoliko Instagram storija. Pa će vam sutra slučajno na Facebooku iskočiti neki video u kojem neko koristi taj proizvod i tako dalje i tako dalje. I na kraju vi kupujete taj proizvod sa osmehom na licu i nećete imati ni najmanji osjećaj da vam je neko nešto prodao. To mi radimo na ovom kursu i to se zove prodajni levak. To su, dakle, razni scenariji koje mi razrađujemo, znači razni putevi na ovim digitalnim medijima kojim se ljudi kreću. I svi ovi putevi, oni konvergiraju ka jednom finalnom cilju, a to je da ljudi kupe od vas, da budu srećni, da budu zadovoljni, da promovišu vas svojim prijateljima. Ja sam sve ovo otkrio 2004. godine. U to vreme bio sam poznati web dizajner u Srbiji i sve agencije su me zvali kad treba da se napravi klijentima neki zanimljiv, kreativan sajt, prepun animacija, neko ludilo. I bio sam stvarno najbolji u tome, znači sve agencije u gradu su znali kad treba da se napravi neki kreativan, ludi sajt, zovite Istok. Pravio sam sajtove za Jelen pivo, za Grand kafu, za najpoznatije domaće i svetske brendove čak. Ali sve je to postalo nevažno. Jer sam ja tad shvatio najbitniju stvar. Saznao sam da ti možeš da napraviš svoj sajt koji ti donosi pare. I sećam se jako dobro kako sam to saznao. Pričam sa drugarom jednim, kaže upoznao sam neku devojku, putuje tako po svetu sa laptopom i ima svoj online biznis. I kaže, ljudi nešto klikću po nekim njenim sajtovima i ona tako zarađuje. I devojka se samo probudi negde na Baliju, otvori laptop i vidi koliko je zaradila dok je spavala. To je bilo nešto najgenijalnije što sam ja ikada čuo. I tog momenta sam pomislio, ok, to je to. Ja želim da naučim to što radi ta devojka i želim time da se bavim do kraja svog života. I krenem ja da istražujem po internetu kako se to radi. Ja sam inače po struci inženjer nuklearne fizike i završio sam ETF. I volim tako da radim stvari metodično, sistematski. Volim da shvatim sistem iza nečega. Ali tada, te 2004. godine, kad sam to počeo da istražujem, nije bilo lako doći do informacije. Znači, nije bilo ovih kurseva na sve strane kao danas, da vam neko sve to izloži na tacni kao što vam ja izložim na ovom mom kursu. Ja sam morao godinama da kopam po raznim forumima, da sklapam kockice, a s druge strane, ljudi koji su tada imali ove informacije, koji su imali neki online biznis, oni su to krili kao zmija noge. Pri svemu tome, naravno, rodbine i prijatelji su mi govorili da se ne zanosim, da su to gluposti, kad bi to tako moglo i tako da. Znači, standardna priča. Uglavnom, ja sam gurao moje i dalje. I moj san je bio da napravim sajt koji će da zarađuje dok spavam. I 2008. godine sam uspeo u tome.
Tad sam konačno skupio dovoljno informacija i shvatio sam šta treba da radim. Napravio sam jedan sajt, samo jednu stranicu, i to je počelo da mi donosi 900 evra mesečno pasivnih prihoda. Znači, jedan jedini tekst koji sam napisao za jedan dan. Evo kako sam to uradio. Napravio sam stranicu na temu Balducci Levitation. To je mađioničarski trik u kojem vi kao levitirate. Ja sam napravio tutorial gde sam ljudima objasnio kako se taj trik izvodi. Nacrtao sam infografiku, snimio sam čak i video kako levitiram. Vi ako i dan danas ukucate na YouTube-u Istok Balducci Levitation, ima taj klip i dan danas da se vidi. E sad, odakle baš ta tema? Zato što sam ja pre svega naučio u tom mom istraživanju da je najbitnije da se uradi takozvano istraživanje tržišta na internetu i da se nalazi takozvane mikroniše. I našao sam da oko 30.000 ljudi mesečno googla traže Balducci Levitation, znači traže kako se taj trik izvodi. Sa druge strane, video sam da ne postoje nijedan sajt koji je napisao neki dobar tekst na tu temu. Znači, ako ja napišem dobar tekst, rankiraću se u vrhu Google. I to se i desilo. Moj tekst je za par meseci postao drugi na Google-u, odmah iza Wikipedije, o tom triku. I ja sam imao na toj stranici dnevno oko 1000 ljudi. E sad, gde je tu zarada? Znači, ja sam napisao zanimljiv tutorial. Objasnio sam ljudima kako da razgovaraju sa publikom, koje izvode trik, koje cipele da obuku, znači, baš sam, ono, pokidao taj tutorial. Napisao sam, onako, jedan kompletan vodič za to. E, onda, na kraju tog teksta stoji rečenica. Kaže, ja sam sve ove trikove naučio od velikog mađioničara tog i tog, i ovde možete da kliknete da kupite njegov e-book gde je objasnio kako se izvodi 100 najimpresivnijih trikova kojim ćete moći da impresionirate svakoga, da budete glavna faca u društvu i tako dalje i tako dalje. Taj link je vodio na drugi sajt tog mađioničara, na njegov landing page, gde on prodaje svoj kurs za 60 evra, a svaki put kad bi neko kliknuo preko mene i kupio, to bi se tamo registrovalo i ja zaradim 30 evra. I to mi je takozvani affiliate marketing, se zove to. E, i svakog dana na taj moj sajt bi došlo otprilike oko 1000 ljudi. Od toga njih 50 otprilike klikne na taj link, odu na sajt mađioničara i jedan od tih 50 kupi tu knjigu. Tako da sam ja prodavao u proseku jednu knjigu dnevno. Meni je zarada po jednoj knjizi 30 evra puta 30 dana, to je otprilike 900 evra mesečno. I sećam se dobro tih dana, znači, ja sam tako sedeo i razmišljao. Čovječe, napravio sam nešto što mi konstantno donosi 3 prosečne plate u Srbiji. Znači, napisao sam jedan tekst, potrošio na to jedan dan vremena. Doduše, potrošio sam godine da skontam šta treba da napišem. Ali, uglavnom, znači, napravio sam to nešto i sedim ovde u Srbiji, a neki tamo Amerikanci svaki dan čitaju taj moj tekst, klikću i kupuju i meni dolaze pare. I sećam se da sam šetao ulicom kroz Beograd i ja sam bukvalno mislio da sam dekodirao univerzum. Znači, hodao sam kao Neo kroz Matrix, ono, znate. Mogu da izbegavam metke, da izvedem što god poželim, tako sam se osjećao. E, i onda kad sam ja stekao taj opipljiv dokaz, znači da taj internet marketing, da to stvarno radi, da sam ja tamo nešto iskliktao, ispovezao, napisao, snimio i na kraju svega toga držim neke pare u ruci. To je meni dalo neverovatnu motivaciju da krenem da učim apsolutno sve o ovome i da napravim još puno ovakvih sajtova koje će takođe donose pare na sličan način. I narednih godina sam napravio niz raznih takvih stranica po internetu i svaka je bila neki taj prodajni levak. Znači, neki tamo Amerikanci nešto googlaju, nalete na tekst koji sam ja pisao i ja im to tako lepo i interesantno napišem da ih zainteresujem za neki proizvod ili neku uslugu i na kraju oni kliknu da kupe nešto nakon toga i meni idu pare. Ili sam imao i svoj sopstveni proizvod koji prodajem
Znači, razne kombinacije su to bile. I ja od takvih sajtova živim i dan danas. Znači, ja mogu da sklopim sad moj laptop i da odem gde god poželim na planeti Zemlji. Znači, kad god hoću. Jer svi ti prodajni levci koje sam napravio širom interneta, oni rade sami od sebe. 0.24. Jer vidite, to mi je suština digitalnog marketinga. Znači, da vi napravite na sve strane te neke stvari koje ne deluju kao reklama, da upecate ljude kroz neku konkretnu temu i oni krenu da čitaju, da gledaju, da kažu, ja, kako je ovo zanimljivo, i onda polako krenu da se zaljubljuju u vas, da stiču poverenje u vas. I na kraju tog puta vi im nešto prodate, a oni nisu ni osetili šta im se desilo. Ja sam ovoj temi pročitao preko 300 knjiga. Pogledao sam na stotine kurseva o, znači, ovim prodanim levcima i o copywritingu i o dizajnu i tako dalje i tako dalje. I bukvalno sam završio još jedan fakultet, znači još jednu nuklearnu fiziku. I pravo da vam kažem, sve ovo je jednako teško kao ta nuklearna fizika, ako ne i teže. Jer vidite šta je fora. Kod nuklearne fizike vi koristite samo jedan deo mozga, znači samo ovaj matematičko-tehnički. A digitalni marketing vam je, znate ono kad kažu, postoje društvene i prirodne nauke. Pa sad, deca koja su dobro znala matematiku upisuju prirodne, a deca koja su dobro znala da pišu i crtaju upisuju društvene. E, ovo vam je sinteza. Znači, u digitalnom marketingu je najvažnije da u svakom trenutku jednako uključite i kreativnu i racionalnu stranu mozga. I to je jedna od glavnih stvari koje hoću da vas naučim kod mene na ovom kursu. Jer najčešće ljudi u ovom poslu imaju taj problem. Koriste samo jednu stranu mozga i to ih sprečava da napreduju. Znači, ima ljudi koji bi po ceo dan samo da rade nešto kreativno, samo da pišu, slikaju, aranžiraju, dizajniraju, a čim vide neke tabele, čim otvore onaj Facebook Ad Manager i vide sve one brojeve i one Space Shuttle, odmah odustaju. Ne mogu, ovo imam ja da slikam, ono moje. Ili obratno, neki ljudi samo gledaju te brojeve, tabele, analitiku, nešto. A kad treba da sastave neki tekst, da slože boje, da nešto lepo slikaju, aranžiraju, to bude katastrofa. E, ja sam uspio da nađem taj balans. Znači da jednako koristim i kreativnu i racionalnu stranu mozga. Jer da sam rekao, ja hoću da budem samo onaj što piše i crta, ili ja hoću da budem samo onaj što gleda one tabele i brojeve, ne bih nikad ništa radio u ovom poslu. I to je suština ne samo marketinga, nego i biznisa generalno. Znači, da imate kompletan pogled na stvari. Ja sam do sad napravio na stotine ovih prodajnih levaka za razne vrste biznisa. Znači, od stomatologa do dropshippera, od modnih kreatora do softverskih kompanija. I radim to primarno za sebe, a radim za druge kada je nešto interesantno i kad mogu to da iskoristim kao primer na ovom kursu. Jedno vreme sam proveo u Silicijanskoj dolini, u San Francisku. Radio sam marketing u kompaniji Frame, koja je najuspešniji srpski start-up svih vremena. To je bilo u svim vestima. Mi smo se prodali pre par godina na Nutanexu za 200 miliona dolara. I tamo sam naučio mnogo o business-to-business marketingu. Od genijalnog Nikole Božinovića, koji je jedan od najpametnijih ljudi koje znam. I generalno, video sam kako ceo ovaj sistem radi iz prve ruke. Bio sam više puta i u Facebooku i u Googlu i video sam tamo kako Amerikanci rade sve mnogo efikasnije nego mi. Jer vidite, taj prodajni levak, to služi se naprave pare. I ja gledam i vidim da većina ljudi u Srbiji i na Balkanu generalno nemaju pojma da ove stvari postoje. U Americi znaju kako tako, ali ovde kod nas slabo. Ovde vidim uglavnom istu grešku. Znači, ljudi ovde samo znaju da otvore Instagram profil. I onda na taj profil postavljaju nekakve storije, highlighte, citate, gledaju koliko imaju lajkova i followera i tu i tamo im se neko javi u inbox i oni nešto zarade. To nije marketing, to je, da izvinete, sviranje f***. Pravi biznis se pravi kada vi taj Instagram profil namestite tako da bude samo jedan delić vašeg prodajnog levka. Znači, pravi biznis je kad vi smislite način kako će sistemski sa jedne strane
da dolazi reka ljudi na taj vaš profil, a sa druge strane da odlaze sa tog profila na neka mesta na koja se pretvaraju u kupci. Znači, kako se lajkovi pretvaraju u pare. I to isto važi i za Facebook, i za Google. I da, posebna tema su sajtovi. Znači, jako bitna stvar da shvatite je da su sajtovi danas u onom klasičnom smislu potpuno prevaziđeni. Znači, sajtovi u smislu prezentacije, ono, o nama, kontakt i slične gluposti. Sajtovi danas treba da budu upravo ovo o čemu pričam. Znači, niz landing stranica koje su deo prodajnog levka. Znači, ako otvorite, recimo, Apple sajt, nakon ovog kursa shvatit ćete da to nije sajt. To je samo kolekcija landing stranica za razne Apple proizvode. A svaka od tih stranica je deo Apple-ovog prodajnog levka za taj proizvod. I ja hoću da vam promenim pogled na digitalni marketing. Da shvatite kako se stvarno prave pare na internetu. I zato postoje ovaj kurs. Inače, fun fact, ovaj kurs je nastao potpuno slučajno. Ivan Bildi, on je moj kolega i prijatelj, koga znam već 10 godina više, i jedan od retkih u ovom poslu koga cijenim jer ima taj no bullshit praktični pristup, kao i ja. Nije jedan od onih marketing gurua koji prodaju maglu i frljaju se nekim terminima i ne znam ja šta. I pre 3 godine krenemo nas dvojica iz Ezanja da držimo marketing radionic po regionu. Bilo nam dosadno, pa aj malo da putujemo, da se družimo, da upoznajemo ljude iz Bosne, iz Hrvatske i tako dalje. I tako jednom idemo mi od Sarajeva za Banja Luku i stanemo u travniku da pojedemo čuvene ćevape kod Harija. To su najbolje ćevape u EXI-u, znači bez konkurencije. Ako niste probali, obavezno morate. Uglavnom, davimo se mi u tim ćevapima i kaže meni Ivan, šta misliš da mi napravimo online kurs digitalnog marketinga? Jer vidite, nas dvojica smo na tim našim radionicama shvatili da to učenje uživo u učionici, da je to prilično besmisleno. Jer ljudi tamo dođu i sednu na neke stolice i mi onda pričamo i pričamo i izbombardujemo ih sa milijon informacija i oni jadni ne mogu da stignu da pohvataju pola stvari koje mi tamo pokažemo i do kraja dana njima mozak proključa. Jer realno, da bi ljudi nešto naučili, morali bi jedno 6 meseci da dolaze na naše predavanja i sistematski da uče korak po koraka, nas dvojica, naravno, nemamo za to vremena. E, i onda smo zaključili da je online kurs rješenje za to. Jer mi onda možemo da lepo snimimo video lekcije, a sa druge strane, ljudi ne moraju da nigde putuju, nego brate kod kuće u pidžami, kad god imaju vremena, puste i gledaju, znači kad odu deca na spavanje, znači kad god mogu. I plus, na našem kursu ljudi imaju podršku u Facebook grupi. Znači, mi tu uživo odgovaramo na njihova konkretna pitanja za njihov biznis. Znači, kao da ste upored nas. Uglavnom, sve smo to mi smislili dok smo sedeli i jeli te ćevape u travniku. I onda, godinu dana nismo uradili ništa na realizaciji te ideje. Čujemo se mi povremeno i kao, e bre, hoćemo da pokrećemo onaj online kurs, smo pričali. Da, hoćemo od ponedeljka i naravno ništa. I onda Ivan jedan dan meni samo pošalje i kaže, kaže, ja napravim landing stranicu s naš kurs, da vidimo kako će bude reakcija. I ja rekao, super, ajde, šeri on to kod njega, ja šerim kod mene na Face-u i nama se za 2 dana prijavi 500 ljudi, bez ikakve reklame. Znači, samo jedan status na Face-u i kod njega i kod mene, ono, ljudi, ljudi imamo kurs, upadajte, kao. Ja sam bio u šoku, iskreno. Ja sam Ivanu govorio, brate, ovo je Balkan, nije ti ovo Amerika. Kakvi online kursevi, znači ovde ako se upiše 30 ljudi, ubi me ono. A nama je do sada na kursu bilo preko 3000 ljudi, znači iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Crne Gore. I ja kad sam video koliko je interesovanje, osetio sam potrebu da napravim stvarno najbolji kurs ikada. Stopirao sam sve svoje poslove da bih se ovom posvetio. Spremao sam jednu lekciju po mesec dana. I ljudi nam stvarno govore da je to tako. Znači da je ovo najbolji kurs koji postoji na našim prostorima, a mnogi kažu da je najbolji i na svetu. Znači, računajući i kurseve na engleskom jeziku. I pravo da vam kažem, ja se neskromno slažem s tim, jer sam pogledao na stotine kurseva na engleskom,
Ima tu dobrih kurseva, ali nijedan nije ovako temeljan i sve je dobro objašnjeno na jednom mestu. Jer ja sam ovde stvarno sklopio sve ono što sam učio godinama, znači sve ono što je meni lično donalo zaradu i finansijsku slobodu. I ne samo to, sve sam objasnio na jedan jako pitak način, jer ko čita moj blog zna da ja imam taj stil naracije, prosto da objasnim komplikovane stvari na neki jednostavan, interesantan način sa puno primere. I upravo tako objašnjavam na ovom kursu, znači i prodajne levke, i pisanje, i sve ostalo. Eto, to je to. Ostalo je samo da se prijavite, počnete da gledate i vidimo se na kursu i u Facebook grupi. Ćao!